Sinopharm, Pfizer, Sputnik V, AstraZeneca, Moderna, za koje su se vakcine protiv koronavirusa odlučile Nišlije. AstraZeneca. Zbog čega baš AstraZeneca? Sa kim ste se konsultovali pre toga? Sa samim sobom. Koju ste vakcinu primili? Kinesku, pa kažu da je za preko 70 godina kineska. Kinesku. Zbog čega baš kineska? Pa zato što sam bolesna, ne smijem žive ćelije. Sa kim ste se konsultovali? Sa lekarom? Sa lekarom. Mislim da o tome ne može da se izjašnjavaju sami pojedinci, nego mora lekari da im pomogu da sagledaju stanje svog organizma, pa da im kažu ti ne smeš nikako tu vakcinu da primiš, a ovu bi mogao da primiš, a ovu ne bi mogao i tako dalje i tako bliže. Ja znam da lekari koji vakcinišu nemaju nikad vremena da to urade, ali postoje izabrani lekari koji bi trebali da imaju dovoljno vremena. A koju vakcinu smeju da prime onkološki pacijenti? Onkološki pacijenti, recimo, koji dobijaju recimo citostati, koji dobijaju imunosupresivnu terapiju, transplantirani bolesnici koji dobijaju imunosupresivnu terapiju, kako mislite da oni na spike protein mogu da naprave dovoljno antitela? Pa ne mogu da naprave, najverovatnije. Sve zavisi od terapije koje primaju i zavisi od faze u kojoj se bolest nalazi. Znači, to je sve vrlo individualno. To ne važi za sve pacijente. Znači, neki mogu, neki ne mogu. Iako se radi i o malignim bolesnicama, nemaju svi isto stanje imunskog sistema. U Niški dom zdravlja prošle nedelje stigla je i vakcina Moderna, koja je, kaže Kamenov, slična Pfizerovoj. Znači, radi se o messenger RNA vakcini. Znači, šta je to messenger RNA? Znači, ranije stare vakcine mi smo nosili antigen koji je promenjen i na njega se stvarala antitela ili već nekakav odgovor. To je bilo ranije. Sada, messenger RNA ne unosi se antigen, nego se unosi RNA koja u stvari tera naše ćelije da proizvode antigen. Tera ga da proizvode spike protein koji je otrov u stvari. I sad kad počne da proizvode spike protein, on treba da inicira sistem da napravi odgovor. Ali sada neko će da napravi odgovor, a neko neće da napravi. One koji ima slab imunitet neće da napravi nikakav odgovor ili vrlo slab odgovor. Stoga je bitno da organizam prethodno bude u dobrom stanju, smatra Kamenov. Dodaje da je imunitet koji se stiče Modernom i do 3,5 puta veći, ali da je veća i šansa za neželjene efekte. Zato je važno, podseća imunolog, da lekar koji preporučuje vakcinu bude upoznat sa svim zdravstvenim problemima koje imaju pacijenti.